super i pronašli smo ljudi i još jedan dio pečne. Što super! Ovaj ljud. Šta ćemo mi se... Ne znam, nije ljudi. Isto. Nema što. A što? Da me testa. I treba ću. Ne znam, možda će ovo ljudi biti još jedna kratka epizoda. Kao ona prva. A ja onda vidimo što možda mi još uđe. Znači, ovo će biti još sad. Hajde, mama ljudi. Ljudi, biti ovo dobro. Ne znam. Ljudi, sad je kraj epizode. Vidimo se ljudi u sljedeći.